Dobar dan, gospodin Predraže. Pa dobro, opet smo napravili pauzu. Ljudi bi rekli svašta interesantno se događa, a ono zapravo ništa. Posle izdaje, odnosno nameštanja Eurosonga i petog mesta koje je osvojila naša Konstrakta, ali tako za koju smo mi zaista od početka svim srcem navijali, nekako ja ne znam da smo se sada više podelili sa Evropom, pa ih više mrzimo jer su glasali za Ukrajinu, namestili pobedu, i da li sad više navijamo za Putina da se osveti Ukrajincima za tu pobedu, umesto da je pobeda pripala nama, ili nas možda ovaj talas poskupljenja i nestašica po prodavnicama zaokuplja. Evo, mene zanima kako ti to vidiš kao neko ko je došao sa strane i moram da priznam, još uvijek se nisi sasvim adaptirao na ove naše događaje. Znaš kako i ti, ja i svi naši slušalci, mi imamo nekako dva izvora informacija koje možemo da imamo. Jedno je ovo praćenje interneta ili, ne daj Bože, ako neko gleda televiziju, a drugo je ovako da prođeš, kako bi se rekao, međunarod, kroz prodavnice, kroz parkove, kroz restorane ili ne znam gde ideš, pa da čuješ o čemu se priča. I ja možda se krećem, kažem, u nekom drugoj sredini nego drugi ljudi, pa možda nije isto, ali ja opet mislim, kad bi sad pravio anketu poštenu, jel tako, koja se ovde nikad ne pravi među narodom, šta je taj utisak najveći ili šta je najviše o čemu ljudi pričaju, šta ih brine, ja bih tu stavio poskupljenja ili ti inflaciju, kako god hoćeš, daleko ispred i događaja u Ukrajini i Eurosonga i ne znam ovog pridruživanja Evropi koje nas neće, ili ne znam kako, Noleta na Roland Garrosu. Mislim da je zabrinjavajuća inflacija. Ja kako bih ti rekao, niti da se hvalim, niti da se žalim, ali ja nisam imao tu priliku da doživim onu inflaciju koju ste vi svi ovde doživali, jel tako, i koja se prepričava, što moja mama ispriča, ode u prodavnici, vidi lep džemper, ne znam, na primjer, za 10.000 dinara i misli se da li da ga uzme, i onda šeta, šeta, pa kaže, ma hoću da ga uzmem, i vrati se on 20. I to su bila zlatna vremena one hiper, hiper, hiper inflacije, koje nikog, valjda, osim nas i Argentine, nije pogodila u svetu. I onda, kako kaže lepo naš narod, ko se na mleko opeče i na jogurt duva, tako i mi kad vidiš da apsolutno svaki dan nešto poskupi, apsolutno nema dana da nešto ne poskupi. Sad ajde, ne možemo da idemo u krajnost pa da nešto poskupljuje, bar ovo što mi trošimo po samoposlugama za ne znam koliko, 50-60%, ali sve poskupljuje, što bi se reklo ovde u Beogradu, na kvarno po 5%, pa sledeći put još po 5, pa još po 5. Ja sam čitao ovde sada čak iz jednih novina tu anketu, upoređivanje sa aprilom prošle godine. Ajde sad, valjda dotle su stigla ova ta poređenja, još je poskupilo za ovaj maj mesec. Najgore je da nama poskupljuje ono u stvari što mi najviše koristimo. Znači, povrće, meso, hleb, mlečni proizvodi, eto, ulje, to poskupljuje. Ta sad, što je ista cena, na primjer, mobilnim telefonima, ili što je ista cena možda najnovijim sada televizorima, i što tu nije inflacija, to baš nas nešto i ne pogađa i ne udara po džepu, jer je to onako bilo preskupo, na to nismo ni gledali. Ja sam i tebi pričao, možda sam rekao i kad smo nekad pričali ovako za javnost, da meni je vrlo, vrlo često, evo, najmanje 3-4 puta sam bio u pekari kada neko uzima nešto, i na primjer uzima verovatno čovjek standardno što uzima, na primjer, ne znam, hleb i dve kifle, i kad mu ova kaže cenu, onda bar 3-4 puta sam čuo komentar,
a otkad to komšinice, znaš. Pa onda ova kaže komšija od jutros. Tako da, da ovaj, ja mislim da nam je stvarno inflacija ovaj tema broj jedan. Sad koliko vidim, ja čak, evo ti to možeš ovako u nekom svom dopunskom komentaru da kažeš, da naročito čujem, ja to srećom nisam imao te troškove, ali ne daj Bože neko ko se sad odluči da nešto u kući gradi ili renovira, da kupi nove pločice za kupatilo ili neke da stavi pod drveni negde ili da mu trebaju cigle ili ne znam šta, ovaj, vidi se da su tu ovaj, ta povećanja cena bila mnogo, mnogo, mnogo drastičnija. I onda sam pročitao, ajde sad, pošto kupio toliko i prodaja, ne znam koliko je to tačno, ali sam pročitao da su mineralna đubriva koje koriste ovi naši seljaci da bi nam napravili ovu hranu, da su poskupili u odnosu na prošlu godinu i za 100%. Sad, da li je to neko ovaj, pustio lažnu vest, ne znam, ali 100% ovaj, ako je seljacima, evo gledaj, ako se staviš u položaj nekog seljaka, mi možemo, iako smo ovde iz urbane sredine, tom seljaku, ako on sada proizvodi, ne znam, kupus, na primjer, ili krompir, njemu su ovaj, poskupile dve najbitnije stvari, po meni, gorivo koje mu treba da tamo da obrađuje tu zemlju, i drugo, to ovaj, to veštačko đubrivo, i verujem i ovi pesticidi i ovo što koriste, da mu je to poskupilo, tako da ovaj, njemu je sve, apsolutno sve poskupilo, i onda to neminovno, pazi, neminovno će da izazove talas nekih cena, ovaj, ja mislim povećanje još za vreme leta, a kamoli za vreme tamo jesen. I sad time ispravi, ali pazi, ja pratim te vesti za svojih 60 i par godina života, i ajde domaće i strane i tako dalje, ali ja ne pamtim, pazi, ne pamtim da je u nekoj državi, bilo kojoj na svetu, predsednik najavljivo da nam stiže zima koja će biti najgora u zadnjih 70 godina. Takvih najava ja do sada nisam čuo. Bilo je ono, stiže nam kriza, bit će nam teže, ajde, treba kao, znaš, da se pazimo, ali ove znaš, neke izjave kao da nam apokalipsa stiže i da ćemo da pomremo u gladi, to nam se ranije nije dešavalo. Ja isto mogu da kažem tu moje mišljenje, ovaj, ja bi tu citirao jednog svog prijatelja koji je davno, davno rekao, bit će svega, samo para neće biti. Tako da ja ne verujem da će nešto da nedostaje u ovim prodavnicama, imat ćemo i dalje mi i Milku čokoladu i kefir iz Hrvatske i zamrznut krompir iz Holandije i kukuruz iz Francuske, imat ćemo i hleba i belog i crnog i integralnog, ovaj, samo će da bude ovaj veliko pitanje koliko će ljudi biti u mogućnosti da sve to kupi. Znači, neće biti nestašica, ali bit će ovaj, nestašica u džepovima, kako bih rekao. I mislim da to dobar broj ljudi koje ja znam to osjećaju, jer ja evo da kažem kao primjer, imam jednog prijatelja koji tu, čovjek ima, ajde, troje dece, on ima neku penziju, žena poluzaposlena, i on je živao nekako, kako bi rekao, ajde da kažemo, na ivici. Ni tamo ne može da kaže da je u siromaštvu, a daleko od toga da je dobro živeo, nego neko koji je tu kao da grebe, ovaj, kako bi ti rekao, iz jame, a dole je jama siromaštvo, a on još uvek uspeva onako da se uhvati za neki kamen i da se izvuče iz tog siromaštva, i on meni kaže da su ova poskupljenja na pre svega mesa, hleba i voća i povrća ozbiljno, onako, baš mi je ovako zabrinuto rekao da mu je to ozbiljan, ozbiljan udarac na te njegove financije, i kaže da odavno tako nije bilo i da je on to ozbiljno osetio, jako ozbiljno. E sad, da li sam ja našao jednog u milion kome je tako, a da je svima ostalima dobro? Ne verujem. Ne verujem. Tako kao
što kad smo ranije pričali, uvek neka tema koja je jako dominantna nas uguši. Prvo ona da je nazovem korona, pa posle nesrećni rat u Ukrajini, ali sad mislim da je tu u tom takmičenju inflacija izbila na prvo mesto i da će tu dugo, dugo vreme i da ostane. Ja se samo dobro sećam, tad sam ja bio simpatizer i izvinjavam se, eto, imam tu i kajanje, ako treba u crkvu da odem, razumeš, da se pokajem. Bio sam simpatizer Demokratske stranke Srbije i Koštunice. I tad su bili izbori, ako se ti sećaš, kad su Koštunica i Velja Ilić išli zajedno, i oni su na tom, tu je u stvari, ajde da kažem, kraj onog DSS-a kakog smo znali, jer su oni nisu prošli cenzus, nisu ušli u skupštinu i onda su pukli finansijski i posvađali se i tako dalje. Evo se sada priklonio Vučić, Jovanović, pa nekako ugura par poslanika u skupštinu. Ali ja se dobro sećam u toj kampanji. U toj kampanji ja sam bio čak angažovan, tad sam bio u Australiji, pa čak sam bio angažovan kao neki savjetnik za kampanju koju je vodio Aleksandar Popović, koji mi je tamo bio glavni. I onda gde god odu Velja i Koštunica na neki zbor, oni prvu stvar koju pričaju, ne damo Kosovo, Kosovo mora da ostane našto, ne damo Kosovo, ne damo Kosovo, ne damo Kosovo, i onda jedno 10 puta ne damo Kosovo, i posle toga ostale stvari, razumeš. I onda oni negde kad drže te govore na četvrtom ili na petom mestu, pomenu tom narodu kome se obraćaju ili koliko oko njih, da nije i finansijska situacija je malo zabrinjavajuća, pa oni će da rade na tome. Ja sam rekao tad ovome, nije važno kome sam rekao, ovom Popoviću, ja sam rekao, pazi, uopšte nije pitanje da li mi treba se borimo za Kosovo, naravno trebamo, to je deo naše zemlje, ali malo zbog ovog naroda bi možda mogli da te prioritete okrenete, pa kad krene onaj da govori, da kaže ljudi živimo bedno, mi smo po svim parametrima, nažalost, pazi, može da ti priča i Siniša Mali i Jorgovanka i Ana, priče kako hoćeš, ali surova je činjenica da smo mi zajedno sa ovim okolnim zemljama bednim, kao što su bednim što se para tiče sa Albanijom, Makedonijom i Bosnom i Hercegovinom i Moldavijom, mi smo dno dna ekonomski, mi smo najsiromašnija zemlja Evrope, mi smo najsiromašniji deo, jedan, kako bi rekao, slepa ulica ili ćorsokak, što bi rekli na turskom, znači mi smo zadnji, zadnji, apsolutno zadnji. I sad neke priče da napredujemo i ne znam šta su budalaštine. I sad je samo pitanje kako da malo uhvatimo ove, kako da se dočepamo ne standarda sad nekog, ne daj Bože, da švajcarskog ili ne znam italijanskog ili ne znam kog, nego ajde kako bi bar mogli da napravimo jedan korak mali, pa da se približimo Rumuniji, na primer, ili Slovačkoj. Eto, da bar malo podignemo glavu iz ovog blata, iz ove bede u kojoj jesmo. I sada kad slušaš predsednika, kad vidiš kolika je situacija i kakva je okolo, ja sam, pravo da ti kažem, u velikom strahu, ne, nisam u strahu, ajde, nego kažem ti, nažalost, moje su tako neke prognoze da će ovo da nas pojede. Ja ne znam toliko, možda će neko da se suprotstavi tome, ali ja imam utisak da sada čak i manji broj ljudi, svi smo mi mislili da je korona razlog da ajde da nema toliko, ne znam kolike posete ovim ugostiteljskim objektima, ali ja sam prvo, čak što je najzanimljivije, slučajno nekim okolnostima imam trojicu prijatelja koji su vlasnici nekih manjih kafića i tako dalje. I to su sva trojica, kako bi rekao, malo različiti i na različitim mestima. I nisu neki ekskluzivni, nego onako neki srednje
srednji nivo kafića, nije neka, znaš, ono, najveća ekskluziva, ne znam, New York državi, ne daj, nego ovi obični kafići. I sad kad razgovaram sa njima individualno, ovako izolovano sa jednim, drugim i trećim, možeš da vidiš da mi oni kažu da je kod njih vidljivo, pazi, vidljivo kod sve trojice, strašan, što njih direktno pogađa, njihov biznis i život, da strašno pada kupovna moć naroda. I on kaže da se sad dešava vrlo često, da mu je najčešći slučaj da dođu, ne znam, dvoje njih najčešće, razumeš, i uzmu jednu Coca-Colu i jednu akvu vodu i da tu ste dva, tri, četiri sata, razumeš. Neka zlatna vremena tih kafića, kad dođu neka dvojica s posla, negde jedan radi u jednoj firmi, drugi, pa dođu pa drmnu po četiri rakije, razumeš, i odu, to su izgleda neka vremena, ako slušam ovu trojicu, pazi, ako slušam ovu trojicu, da su prošla. Opet imam jedno koji ima neki kafić koji jedva opstaje, ali opet čovek tomu je prihod, ali onako, ajde da uzmemo, stvarno, to mi rođak neki drži, kafić koji je onako dno dna što se tiče tog opstanka. I onda mi on priča, on radi 12 sati. Onda nalazi nekog dečka koji mu pomaže preko nekih studentskih zadruga da mu bude jeftinije. I on sad spušta te cene koliko god može, ne bi li privukao kupce, ni to ne ide. I onda mi on isto kaže, to mi je bilo zanimljivo, da na primjer on tačno zna kad stižu penzije ili plate i tačno se vidi da je jedno 3-4 dana u vrh glave posle primanja, kad ljudi prime te, šta primaju, tačno se vidi da mu se poveća, da dođe po neko, popije kapućino, uzme neki kolač i tako dalje. Kako ide dalje vreme u mesecu, tako se i njemu drastično taj promet snižava. I sad ne mislim ja da mi sad, nas dvojica, treba mnogo brinemo o tim što imaju kafiće, razumeš, ne mislim da oni, ne znam koliko loše prolaze u odnosu na ostali narod, ali mislim da su oni odličan indikator, lakmus, što bi se reklo, kakva je situacija u društvu. Znaš, to tako, to lako možda se primeti ako su kafane prepune, ako su ti prepuni shopping centri, narod masovno kupuje, to znači da je to u redu. I ajde sad, kad sam, samo da kažem, pazite, u ovim svim normalnim zemljama, da kažem, oni imaju, evo baš da uzmem taj primjer Australije u kojoj sam živeo, znači na svakih mjesec dana stižu ti takozvani ekonomski pokazatelji, je li tako? I onda oni objave kolika je, na primjer sad, nezaposlenost, koliki je rast, ne znam, bruto produkta, koliki je ovo, ono, ima tu kolika je inflacija, i tako ima tih 4-5 udarnih ekonomskih parametara koji pokazuju u kom je zdravstvenom stanju ekonomija. I sad ako im se malo poveća nezaposlenost, dobro, to ih ne brine nešto mnogo. Ako se sada inflacija neka mala ponovi, ajde, nije to neka frka i tako dalje. Međutim, vest koja je tamo, što bi rekao jedan moj iz Pirota prijatelj, kola prevrće, to ti je smanjena potrošnja. Pazi, to je najgora ekonomska vest koja može da se desi u razvijenoj kapitalističkoj zemlji, da je potrošnja pala. To je indikator najgorih stvari. I tamo se dešavalo da su oni u panici, pazite, ja se sećam, jednom je pala potrošnja, oni su bili u takoj panici da su odlučili da daju svakom penzionera ekstra penziju, pazi, i onda, na primjer, neko ako ima tu penziju, na primjer, ajde, tamo je oko 1000 evra, na primjer, on je 1000 evra duplo dobio, pazi, jer je narod, jer je država odlučila iz svojih fondova da da narodu pare da bi pokrenula potrošnju koja je energetsko gorivo, ekonomsko gorivo sistema. I mi sada u Srbiji, čini mi se, po mnogim pokazateljima, prođeš pijacom, ja živim ovde pored pijacom, prođeš kroz kapiće, prođeš pored, ne znam, ovih što čiste odela, ili odeš bilo gde, ja
Da li te ja to zamišljam, razumeš što je moguće, ali meni se čini da nam je kupovna moć drastično pada, a to je znači, da kažem, znak vrlo ozbiljne ekonomske krize koja nam je počela, pazi, već, mi smo već u ekonomskoj krizi, ne mogu kažemo ekonomska kriza nam ne dolazi, nije, ošto nam ne dolazi, mi već smo u njoj. Ali mislim da će ovo da se produbljuje i to ozbiljno produbljuje. I onda uzmi, ja na primjer kao penzioner, možda od ovih ljudi drugih zaposlenih koji nas slušaju više, što bi rekao opet da upotrebim taj izraz zuji malo okolo, to mi je zbog zdravlja dobro, pa prošetam, samo pogledaj čak ove prodavnice u centru grada koje prodaju odela, cipele i tako dalje, koliko su tužno prazne. Tužno prazne i vrlo, vrlo uobičajeno ti prolaziš pored neke ogromne prodavnice velike, ne kažem ogromne, jedno 200 kvadrata, znači onako srednje veličine koje prodaje neke cipele i tačno vidiš onu tamo prodavačicu koja sedi u jednom ćošku, bleji i čeka ne bi li neko došao. I meni je to, kako bi ti rekao, možda opet ja idem u neka vremena, možda su te prodavnice kako pune kad mene nema, pravo da ti kažem. Ali kad ja prolazim, to je tužno prazno. Tužno prazno, ako se ti i ja bar malo u mozgu setimo nekad nekih boljih vremena kad se kupovalo, kad se zujalo, kad je sve bilo življe i tako dalje. I sledeća moja lična, da završim s tim pa da tebi protestim da nešto kažeš, vezano sa ovim što kažem da nas potretila ekonomska kriza, ja tačno s tim mogu da povežem i jednu, a što je sasvim normalno, jednu depresiju naroda koja ide s tim povezan. Tako, ili se ja kažem krećem kroz neke tako depresivne krajeve ili gde je udarila kriza, ali ja imam jedan dobar utisak da nam celokupno društvo onako vezano jedno s drugim ide u ekonomsku krizu i jednu opštu depresiju. I nažalost ja voleo bi isto koliko i ti, ko isto mi, bilo ko od nas, da se to preokrene, pa da krenemo, pa da nam sada bolje krene, pa da budu veće plate, pa da bude neko veće raspoloženje i idem, ali ja načine da to se desi ne vidim. Ti možda ajde vidiš ovo bolje od mene, ja nažalost ne vidim kako može da nam u skorije vreme bude bolje. Pa, ja moram da se složim sa tobom, ali ja se ne slažem u jednu stvar, to je da tipa biće svega, samo neće biti para. Pa evo mi sada već prisustujemo, ti znaš da ja zovim po Srbiji, imam je na raznim mestima i onda vidim da u nekim manjim mestima ljudi se žale da je kupovina ograničena, recimo brašni šećer ograničena na kilo ili dva po glavi stanovnika. Vidiš da je, sećaš se da sam se ja žalio pre nekog vremena u Beogradu, jedan dan, dva nije bilo ulja. Bilo onog skupljeg, onog u 190 nije bilo. Znaš kako da ti kažem, eto, možda smo mi što ti kažeš koga zmije ujede i guštra se plaši, možda smo mi malo naplašeni. Znaš. Ja sam sad već u nekim godinama, kad mi to stajanje u redovima od 4-5 ujutru da bi dobio litar mleka ili tako nešto, ne bi izazivalo euforiju kao nekad, jer nekad ti zaista mogao neke divne devojke da upoznaš u tim redovima. I ja sam sa radošću išao dok sam bio mlađi u te redove. Međutim, sada već mi se to ne bi dopalo. Ja? Mislim da devojke ipak treba da se upoznaju nekim drugim mestima, a ne u redovima za hranu i osnovne neke namirnice. Tako da, možda kao i većina onih koji su preživjeli te 90. možda imam nekako taj strah, ali nekako ja koliko se sećam, a sećam se dobro, jel, šta je bilo pre 30 godina, tako je otprilike nekako i onda počelo, znaš. Priče, neće biti ko ima para, imaće, ne znam, ono, litar goriva, pa ima, pa nema, pa ne znam, ono, markama, dve marke, pet, u jednom trenutku je bilo 10, 8, 10, pa kao
opet su oni koji su imali vozili se, pa je to palo posle, bilo ono standardnih, ne znam koliko sećam, marku, dve, tri, koliko je bilo. Ali jednostavno sećam se isto tako praznih prodavnica. Tako da ne znam što da kažem, znači ja ne bih htio da ovo bude sa što im pričam izazivanje panike, ja samo eto, pošto se mi bavimo to nekom analizom trenutne situacije, meni to sve liči na to. Znaš, drugo, ja bih bio mnogo mirniji kad ovaj ludak ne bi nas umirivao s televizije, znaš. Mislim, to je koji je pre 20 dana je pokazivao slike, ne znam, ono, par nekih paleta graška i onda odjednom je pao u potpunu depresiju. Ili već, kako se zove, histeriju, sad ćemo pomreti svi, ali dolazi nam nikad hladnija zima, nikad strašnija glad, znaš. Vidi, ja sam mislio da smo mi najstrašnije zime već pregurali, najstrašnije poplave, najstrašnije sve, tako da sam nekako što se toga tiče, vidiš, opustio se, ali vidiš, veš kad predsjednik koji je tako onako hrabro skakao po onom snegu u Feketiću, i ono prestrašeno dete, cimao onih 10-15 metara jel, do helikoptera, kako on kaže da će biti najstrašnije, onda bi trebalo da se stvarno zaplašimo, ali opet sa druge strane, poučenim iskustvom onoga što on lupeta, obično bude suprotno, znaš, tako, sad, znaš, sad ja sam malo, kako da kažem, svi pokazatelji govore da će biti gadno, a opet ovaj ludak priča da će biti gadno, a po toj nekom pravilu kontri, trebalo bi da u stvari bude super. Ali u svakom slučaju, ne može biti super, ako nam gorivo svake nedelje poskupljuje, i pored rikverca i već su rika šta je on rekao. Ako više niko ne prati jednostavno cene, prosto je, nismo došli na onaj nivo kao 90-ih, ja se isto toga sećam, ali nije to bio problem što cena skače, znači problem je bio što tebi vrednost novaca pada. To je bio veći problem zapravo. I imalo to neke svoje dobre strane, tipa ako imaš marke u tom trenutku, ne znam, 10 marak ili 3 marke platiš kiriju za stan, jel? U odnosu na ovih sadašnjih 300, jel? Maraka, u odnosu 150 evra. Ali u svakom slučaju sve ostalo je bilo loše. Tako da ne znam šta da kažem, ja jedino mogu da posavetujem ljude da krenu polako možda se bave, da se obučavaju za te neke odgrivanje povrće na terasama ili tako nešto, ko ima neku zemlju neobrađenu, neka je obradi, neka poseje, ne znam, krompir, luk, šta god, pasulj, šta god misli da će mu trebati. Mislim da bi to bilo dobro i korisno iz više razloga. Prvo da jednostavno eto, čovjek ima neku dozu sigurnosti, ako se setimo da su oni u Sarajevo, tako pod onim groznim uslovima, opsade sve moguće šerpe, lonce pretvarali u baštu i da su tako preživljavali, pa ja verujem da mi možemo da dočekamo sledeću zimu, odnosno sledeću proleće, jel? Pa dobro, da ne zacrnjavamo baš toliko, da će do sada dođe, ali ajde. Pa ne bi ja zacrnjavao, znaš, ali znaš, vrlo je zanimljivo, pošto recimo imamo situaciju, gledao sam jednu emisiju gde kažu, laže Vučić da Indija kao odbila da izvozi hranu. A sa druge strane, čitao sam da li je to bio Guardian ili nešto gde Englezi pričaju da je Indija odbila, i to je bila jedna od ključnih vesti da je Indija odbila da izvozi hranu. Znaš, sad vidiš vrlo zanimljiva stvar. Ipak, ajde da verujem onima preko bare, barem što se toga tiče, znači ako se zaista nema Ukrajina koja je bila najveća žitnica, ali tako koja je rata, ako su u Americi i Kanadi uništavali useve, ako Indija odbija da izvozi, Rusija zbog rata neće izvoziti, razumeš, ovaj ludak deli hranu ovde po komšiluku iz ne znam kog razloga, ajde da razmišljamo da je moguće da se to desi. Znaš, je nekako, ono što bi ja sada citiram u divnu seriju Mrzik sa sela kad kaže, šta god da se desi, znači da će sve seljak da nastavlja da podigne porez ili ne znam. U svakom slučaju ja bih rekao, šta god da se desi, mi ćemo da stradamo. Znači to je nekako, istorija nas uči da kad god se veliki nešto tu biju, lemaju, svađaju, uvek mi nekako, iz nekog razloga mi smo uvek nanišani. Tako da ne znam, nije da mračim, prosto opet kažem, eto, jednostavno kao neko ko je preživao, meni ovo sve miriše opet na 90-te.
Daj Bože da ne bude, ja zaista iskreno to ne želim. Ili jednostavno malo je dosadilo, znaš, kada pogledaš, eto, i ti si malo stariji, ali i tvoji su roditelji doživjeli, ne znam, i rat i one krize, moji isto, ne znam, moj deda, onaj prvi rat i tako dalje, znaš, malo mi je dosadilo, već onako pogledaš istoriju moje porodice, ja kad to tako nekad razmišljam, znaš, malo mi dosadi da, dobro, može li jedna generacija da proživi mirno, može li jedna generacija da je ne zakači rat, da ne zakači neka glad, beda, neko snalaženje, znaš, ono, ne znam, skupljaš vode u, ne znam, ono, bidone i kanistere, pred ono bombardovanje, jel? Pa onda pre toga smo, ne znam, ono, plina, pa ne znam, konzerve, pa ovo, pa ono, znaš, mislim da bi nekako to pregurao, malo mi je već dosadno, moram da priznam, zašto moram svaki 20-30 godina da ponovo proživljavam nešto što, ne znam, ono, u nekim tamo dosadnim zemljama možda doživi svaka treća generacija, znaš. Tako da ovi su imali na bombardinu Londona 2000 srušene i danas peglaju o tome, razumeš, ako nas malo, malo nešto se ruši, a da ne pričamo o ovoj mafiji koja po Beogradu ruši svakodnevno, razumeš, tako da, ne znam što ti kažem, nije mračenje, ali eto, mislim da je to možda realnost, ili što bi neko rekao, da sam samo, da je, pesimista samo dobro obavešteni optimista, eto, ja sam možda dobro obavešteni, optimista, tako da nekako ne vidim tu da ćemo proći glatko i lagano. Voleo bih da grešim, zaista iskreno navijam da sam u krivu i da neće biti tako, ali, znaš, sa druge strane, ono što nas obeshrabruje, ti si dosta tema si tu spomenuo, znaš, obeshrabruje nekako ta inertnost, kako bih ti rekao, znaš, nekako to prihvatanje vidim naroda da jednostavno, ono, miri se sa tim, znaš. Miri se sa time to da je poskupilo, miri se sa time da mu gorivo stalno poskupljuje, znaš. Mi se bavimo time da li će biti sankcija, ne znam, Ukrajine, odnosno Rusiji ili Ukrajine ili šta god, ili nešto. Generalno, mislim da je opet sve to, evo sada da kažem nešto što se neće dopasti većini, ali ipak mislim da je sve to instruisano od strane vlasti da bi se mi bavili nekim stvarima na koje mi generalno ne možemo utičemo. Znaš, ja sam da je razgovarao i sa ljudima, ti znaš, kod nas na kanalu je bilo i ovaj forum Srpskog demokratskog savjeza, onda ja sam sad imao jedan divan intervju koji će ići utorak potpuno sa druge strane, evo da najavimo sa gospodinom Darkom Bradovićem koji zastupa opet onu drugu stranu, i saslušao sam i jednu i drugu stranu, znaš, i ja, moj stav je dalje da mi ne trebamo da se mešamo s tim i da je to nešto na što mi ne možemo da utičemo. Bez obzira da li sam ja za to, da li treba ili ne treba uvoditi sankcije Rusiji ili bilo kome, ali prosto mi kao građani ne možemo to učiniti, ali ja ne vidim, nije mi jasno zašto sada nemamo pobunu i zašto sada nemamo proteste, što nam poskupljuje gorivo. Ako država već tvrdi da mi imamo iste dogovore, znači da imamo iste aranžmane sa Rusijom, da to nema problema, da je sve u redu, ako ne bude Rusija, bit će, ne znam, preko Azerbejdžana i Bugarski, šta ti jedan, znaš, zašto se to događa, ako se sve vreme priča, bit će se u redu. Zašto se niko ne buni i ne kaže, čekaj, bre, ako Indija ne izvozi hranu, ako nema Ukrajini hrane, Rusija, ovo sve što smo nabrojali, čekaj, bre, malo, zašto ti izlaziš i deliš našu hranu, razumeš komšijama? Ja ne kažem da komšije treba da pocrkaju, ali jednostavno smatram da je važnije da mi opstanemo, nego oni, znaš, mislim, zašto bi mi hranili drugi ako recimo sutra mi nemamo hrane. A nećemo imati zato što je vrlo prosto država ne postiče domaću proizvodnju. I moje pitanje je, evo i slušalcima, zašto niko se ne pobuni protiv toga? Znaš, to je nešto što je realno, to će sve danas dočekati. A pazi, da li ćemo udariti sankcije ili nećemo, to objektivno neće uticati na naš život. Jer ja opet se vraćam na to, mi ne utičemo na to. Znači, to će neko velik da dođe i da kaže, vidi, bajo, nema više sedenja na dve stolice, nema neutralnosti, ali sad potpisuju ovo, imaš tamo. I to će tako da se desi, ali tako, kao što se uvijek dešavalo. Znači, mi smo mala zemlja koja ne može da ostane, prosto mi sad više nemamo niti vojsku, niti bilo kakav sistem odbrane, da sad mi možemo, kažemo, sad mi možemo da stanemo na crtu sa dve, tri carevine, kao što je bilo 14. A i onda je to bilo, recimo, sumanuto i koštalo nas trećinu stanovništva. Znači jednostavno mi moramo da se nekako snalazimo, a snalazit ćeš se tako ili da slušaš, a ovaj je podložan
vladalac je jako podložan tim manipulacijama, tako da će biti kako dođe sad ovaj Hill ili već neki drugi guverner koji bude ovde, tako će to biti. Ali opet kažem, znači, mi se bavimo stvarima na koje ne možemo da utičemo, a sa druge strane, ne bavimo se stvarima koje su zaista nama jako bitne, jer mislim, ja se neću osjećati bolje ako mi ne budemo imali hrane i energenata, a ne udarimo sankcije Rusiji, niti ću se osjećati kako se zove isto tako bolje ako udarimo sankcije Rusije, a mi to sve nemamo, znaš. Tako da to je neko moje, onako možda je to sebično, ali prosto šta da radim, ja imam porodicu koju moram da se brinem, neki posao koji moram da se brinem, znaš, i mislim da svi mi to imamo i treba da se bavimo time. I da prestanemo u jednom trenutku da je da se malo, da ljudi shvate da jednostavno mediji i alternativni i mainstream mediji vrše manipulaciju, neko svesno, neko nesvesno, ne kažem da su svi plaćenici, ali prosto zbog aktuelnosti i da tako kažemo, znači pregleda komercijala i tako dalje, baviš se temama za koje ti neko gura i uslovljava. A to su po meni potpuno besmislene teme. Evo sad opet onaj, evo drugo pitanje je ti recimo ovaj naši su ognjestitog mladića iz Splita. Sad opet vidim tu su emisije, pazi, cela, ne znam, teorija zavere, šta se desilo, koga je prebio, zašto nema policije na ulicama, znaš. Sad se mi bavim opet tim stvarima, mislim, mladić se udavio, puste policiju da radi svoj posao, što se mi bavimo tim? Sjeti se ono, one afere s onom nesretnom pevačicom već koliko godina, kad god je nešto, treba da se zabašuri, tako se vade ti neki nesretni slučajevi, i onda se to aktualizuje, onda se to vadi, pre koji mesec je to bio Cvija, ne znam, posle toga ona priča o ćevapima, a nikako, nekako nam stalno životne teme promiču, znaš, nekako nam stalno za svo to vreme naš ekonomski tigar koji je sad više nije ni od nekog čvrstog kartona ili papira, sad se vidi da je to jednostavno, čim nema poskupljenja, ali tako, to je već inflacija, čim su poskupljenja nekoliko desetina procenata, znači da mi više nemamo tu inflaciju, što oni pričaju 2-3%, nego da mi sašivamo već u liku 40, možda i 50%, što je stravično. Ti vidiš da, pazi, u ovoj situaciji evro pada, znači nije više 117, nego otkupljuju za 116, što je dodatni namet, kako se zove, na građanstvo, a sa druge strane cene rastu. Znači, to su neke stravične stvari koje se radi, koje jednostavno, kažem, opet mi se bavimo nekim stvarima na koje ne možemo da utičemo, gubimo energiju i svi se svađamo oko toga i ti znaš da god sedneš, odeš, obavezno bude priča da li treba sankcije, ne treba sankcije, da li Rusija majka ili ne znam Ukrajina braća, misliš šta god. Meni je to sve prosto, ja sam šokiran, znaš, jer moje razmišljanje je upravo na tom nivou da li ćemo, evo sad je poskupio šećer, znači prvo ga je nestalo, poskupio je, malo pre toga je bilo ulje, znači mene to brine, znaš, svaki dan. Evo, sreće pa ne pijem slatku kafu, znaš, ali ne znam, moraš da spremaš nešto na ulju, ide na povrće, znaš, svaljeći ti za salatu i tako dalje. Mislim, to su stvari koje mene pogađaju svakodnevno, a te neke generalne zaista ne vidim uopšte, niti, da budem iskren, sve manje me zanima, jer su, prosto vidiš da su to igre velikih igrača i da je sve to namešteno i da prosto tu ništa se spektakularno neće desiti, nikakva denacifikacija, nikakvo oslobađanje, nikakve ono, opet ćemo biti iskorišteni. Opet će Sloveni da ginu, pošto su ginuli u zadnjih nekoliko ratova, opet će nas biti sve manje i tako dalje, a neki drugi neprijatelji, neki drugi narodi prosto koji nam nisu prijateljski će se radovati, oni će da napreduju, opet ćemo mi da nazadujemo i opet nas neko baca barem jedno 45 godina nazad i opet će mi poludivljaci koji su do pre 30 godina držali za robove da nas uče kako su mi neka divlja plemena i ne znam šta, mislim, a jednostavno što ti znaš bolje od mene, ako se dve ribe svađaju na dnu mora, znaš da je Englez negde tu u blizini, tako da. Eto, to je za tu neku priču. Kaži mi, kakav je tvoj stav po pitanju ovog nesretnog mladića, to sam spomenuo isto, jesi pratio situaciju ili... Po čega, izvini, nisam da razumao. Oko ovog Mateja Periša, što se udavio, ono, zimu si bio na dočeku, pa odšao da pliva malo reka. Pa, znaš šta, ti ja neću, ne sam više ništa da pričam o crkvi, zato što ti ponekad uvek mene iskritikuješ da ne trebam, da smo, ne znam, toliki kritični prema crkvi, ali opet kad ti kažeš zašto uopšte u redu, znaš šta, mi koji smo roditelji, mi opet, ako ćemo tačno i bez obzira što su
oni Hrvati ili Splita, možeš da se solidarišeš sa tim jadnim ocem kome je sin otišao od teta da se provede u Beograd i eto, vraćamo se u Kovčegu. I jeste, to je jedna tragična stvar i opet može čak i taj tip da nam bude i simpatičan, jer njemu da mrzi ovaj Beograd, verovatno ne bi došao ovde da provede svoje vreme. Ali što ti kažeš, ta vest je bar jedno pet puta napumpanija i mnogo obeleženija nego što bi trebalo da bude. Ali ne znam da li si sada pročitao, mislim da je na sahrani njegovoj bio i patrijarh Porfirije, razumeš. I onda sada opet možeš da postaviš i pitanje da li taj dečko jadni koji je to nesrećno poginuo i koji je po svemu sudeći imao i neke veze sa i drogom i kriminalom i tako dalje, ali ajde, dešava se to, ne treba ga sad mnogo osuđivati, toga imamo svuda oko nas. Da li on zaslužio da patrijarh srpski, duhovni vođa svih Srba, dođe na opelo njegovo u katoličku crkvu? Jer ja znam, na primjer, ja imam prijateljicu koja je otac bio poznati, ajde, neću da govorim imena, malo mi neprijatno, bio je jedan od najpoznatijih sveštenika u Beogradu i držao je neke škole i bio je i teolog i tako dalje. I kad je umro, onda je u crkvi u kojoj je on služio, znači, došao je patrijarh Irinej služio je opelo ovom pokojnom svešteniku. I sada taj njegov sin i ćerka, koje ja znam kad negde, ajde da ne kažem, nije baš da preteruju, ali vrlo često kad im se pomene otac i tako dalje, oni kažu, kad je umro tata, patrijarh je držao, služio opelo. Znači, to da patrijarh nekom služi opelo, to znači to mora da je neki zaslužni građanin, što bi se reklo, da je taj zaslužio svojim životom i svojim radom da mu lično patrijarh iz patrijaršije dođe i da bude tu prisutan. Po čemu je to zaslužio pokojni Mateja, meni je veliko pitanje. Da li je to sada, ne znam, pokušaj, još jedan pokušaj patrijarha da ne znam, pomiruje ovde narode, kao što stalno pokušava sa tim nekim dobrim odnosima sa Zagrebom, iz koga je, gde je, jel tako, i bio episkop. Ali eto, meni je tu ta neobičnost vezana za ovaj događaj, ali jednom kad slušaš druge, na primjer, ajde, neke ozbiljnije medije par koje imamo ili YouTube kanale, tačno vidiš da mi to se sećam se ja kad sam radio kao novinar, pa sam imao slučaj nekog kriminalca koji je napravio neki kriminal, pa da to zabašuri, on je smislio neki drugi događaj, da mu je bomba pod, ne znam, da je imao, na primjer, dvojicu neki koji su ga hapsili. I smislio je neku priču da bi pokrio ono što je napravio. I sećam se da je tadašnji urednik novine u kojem sam ja radio to nazvao dimna zavesa, razumeš? Znači, dimna zavesa je nešto što staviš da sakrije nešto što se iza dešava. I mi taj efekt dimne zavese, to si sam rekao ti, mi to imamo pa bar jednom nedeljno, ako nemamo češće. Bar jednom nedeljno. Znači, ako izbije skandal, bilo koji od ovih mnogobrojnih skandala, ne znam, sećaš se koji su bili Krušik, na primjer, ili ne znam šta, odmah iza toga ovi dežurni mediji, Vučićevi, nabace neku vest koja stiže na naslovne strane, što veća i što upečatljivija. Sećaš se, evo, na primjer, vrlo je zanimljivo, ali tu je čak i vođa Trećeg Rajha, Hitler, rekao, ali za svoj narod, razumeš, narod je glup i ima kratko pamćenje.
I sada, da li to važi za srpski narod, ajde, možda i ne važi, mi smo pametni i tako dalje. Ali evo, meni sad pade ona priča sa ćevapima Vučićevima, ako se sećaš. Pa je to bilo ćevapi, pa oni su pravili ćevape, pa onda naslovne strane svih medija, mašina je mlela, razumeš, kuća strave, gde beše u Borči, gde je to bilo, u Resniku i tako dalje i tako dalje. I sada ti imaš sad, negde sam pročitao da je napisana zvanična ova, kako se to kaže, tužba protiv ovoga Belivuka, kako se zove, gde se ne pominje, pa uopšte se u tužbi na 100 strana ne pominju nikakve mašine za mlevenje mesa niti mlevenje tih ljudi i tako dalje, to se ne pominje, a neko je tu istragu, pretpostavljam, detaljno radio par meseci, sve proučavao, toga nema. I onda odakle ćevapi? Ćevapi su nam stigli, znači, isključivo iz usta aktuelnog bivšeg i sadašnjeg predsjednika. To niko osim njega nije pričao. I onda kad je on počeo da priča, naravno domino efekt, znači to se sada razvija u svim ostalim novinama. Kažem ti, nisu ti ćevapi ni bitni, ali bitno je da mi nešto kao te ćevape imamo svake nedelje. Svake nedelje se pojavi i odlično dimne zavese je nama ovaj rat u Ukrajini, gde evo ja sam baš pričao, pitao čoveka jednog, ajde, koji tako pojavljuje se na televizijama, i sad ti računaj da na primjer televizija Happy svako veče ima 2 sata programa najmanje aktuelnosti rat u Ukrajini. I sad pazi, pošto je do sada 80 dana bio rat, i od tih 80 dana oni su bar 60 dana imali te aktuelnosti. 60 puta 2, to ti je 120 sati udarnog programa posle dnevnika, tamo od 9 sati, 120 sati mi slušamo priče, koje je mesto osvojeno, koji nije, ko se povukao, ko nije, odakle je pala neka raketa ili ne. Ja ne kažem da mi kao ljudi ne trebamo budemo zainteresovani ni za šta u životu, osim samo da jedemo, ali je to prepumpano, to je trebalo da bude na nivou nekih vesti, u međunarodnim vestima, da se kratko obavestimo šta se dešava u tom ratu, možda da bude neki komentar, ali ti, evo do sada, evo ti prosta računica, zamisli, 120 sati neko je o tome priča non stop. I onda što ti kažeš, da li je to razlog pod A, zato što smo mi jako zainteresovani za tu temu i tako dalje, ili pod B, da bi se skrenula pažnja od mnogo važnijih stvari za naš svakodnevni život, i slažem se s tobom, i ovo im je legla sada ova Ukrajina, ali lako, oni su vrlo ova ta medija Vučićeva, vrlo su oni sposobni, mora se priznati, i čak maštoviti, da tako smisle te neke afere, neke frke o kojima će da se piše jedno 4-5 dana u nastavcima, a koje u stvari ništa ne znači, apsolutno. Pa ne, naravno, ti misliš da je sve ovo, ja znam da ti nisi pristalica, ali ja ću da ipak kažem neku odbranu patrijarha. Ja mislim da se on vodio prvo nekim ljudskim osjećanjima, da je ljudski, eto, da dođe i da da podršku prosto da li porodici, da li toj zajednici. Pa sačekaj, je li bilo ljudski da ode on kao patrijarh za one rudare kad su izginuli, da njima tamo bude na groblju i tamo da drži pomen? Šta je ljudski je za ovog što je ovde narkomana negde nađen u vodi, a nije ljudski za onaj narod tamo jadni što crkava po onim rudnicima i koje niko nije ni pomenuo i koje već svako zaboravi. Ova vest, kad bi ti sad uzeo na primer novinu, uzmimo na primer Kurir, i kad bi, ili Blic, ili Informer, ne znam šta, i da im neko sada, ti imaš ti onaj brojač, sad je to lako na kompjuteru, da ti sabereš koliko je znakova ili koliko reči napisano o
o utapanju ovog Matije, a koliko o tome da je tamo, ja izvini, ne znam koliko, ja znam da je 15 dece ostalo siročići. Ja sam zaboravio koliko je bilo, beše 5 bilo poginuli. 15 dece ostalo siročići u tom Aleksincu i to baš što ti kažeš, ako negde dešavaju se nesreće, vidiš, krkaju se po automobilima, poginu dvoje, troje, nažalost, ljudi ginu i na građevinama i sve se to dešava ta nesreća, ali ono što u svetu, pazi, čak i u svetu ovome jebenom zapadnom, ti, na primjer, kad imaš, na primjer, ako pogine 10 nekih tipova tamo u Bangladešu, to u nekoj saobraćajnoj nesreći ili u Andima pao autobus, to čak nikog ni ne zanima, ali čak i tamo, pazi, postoji valjda istorijska neka, ili oni su rudarska zemlja, Engleska na primjer, postoji ta simpatija neka prema tim rudarima kao nesrećnicima koje ginu. I čak i oni, ako su poginulo 7-8 rudara u Kini, i oni će da stave tu vest negde, iako šta je 7 rudara za Kinu, razumeš, naravno ništa, ali postoji ta emotivna vezanost za te ljude što ulaze u srce zemlje, u taj mrak, da bi i to, da bi odhranili svoju porodicu. Eto, ali nije se patrijarh setio da ode tamo, a setio se za Matiju. Tako ti, ja apsolutno se ne slažem s tom tvojom odbranom patrijarha, sad će onda pokaže tu simpatiju ili neko... Čekaj, polako, polako, polako. Polako se ti napadi na patrijarha. Pa nisam ga uopšte napao, nego da ti nego samo sam teo da ti kažem, kad ti kažeš da su okolnosti smrti ovog jadnika, cela priča je tu puna nekih nejasnoća i puna nekih nelogičnosti. I kako je prikazano ovde, i kako je prikazano u Zagrebu, pa pazi, pa onda dolazi zagrebačka policija ovde da pomogne. Šta će zagrebačka policija uopšte ovde, razumeš, dobro, ajde, bili su tu. Pa dobro, sad imaš i zahvalnost Plenkovića, koji se sad zahvaljuje, i sve to, otac je otišao, ali cela ta priča je, nažalost, imaš utisak da je jedan tragičan događaj smrt mladog čoveka ovde kod nas u Beogradu, što se dešava, razumeš, iskorišćen kao da se pravi neki blockbuster, da se prodaju novine i da se diže gomila, i tu se kao som na udicu uvatio i patrijarh. Da se i on nađe, ja to mislim, jer on stalno gleda da sebe negde gura, da se pokazuje kako jede sa siromašnima, kako ide sa decom u park pa i zagrli, daje krv, on radi isto što i njegov miljenik Vučić. Znači, pravi sebi neku kao neki kult ličnosti što prethodni patrijarsi nisu radili. Kao što vidiš, on je primio i konstraktu sa lavorom, pa je poklonio nešto, pa onda čestita, ne znam, tamo nekim fudbalerima koji ima uspeh i tako dalje. Znači, evidentno da on ima jednu potrebu da se gura, da bude svuda, da se pokazuje, a što ne bi trebao da ima čovek koji je duhovnik i koji je u stvari monah, koji je srećom nekom, možda i ne srećom, nego proračunato, došao do toga da bude patrijarh, ali on je u stvari saberi, oduzme i dalje monah. On je i dalje onaj dečko koji je odlučio da stavi mantiju, da se odrekne blagodeti jel tako, materijalnih, i da se posveti Bogu i služenju Bogu. A on u stvari sad sebi tu pravi evidentno po principu Vučićevom, koga je prekopirao, pravi sam sebi kult ličnosti ovi osim njega. Sjeti se malo patrijarha Pavla i šta je on radio, sjeti se, da ne kažem koje odluke donosio ili tako dalje, ali gledaj kakav je imao odnos prema javnosti. Čak i ovaj Irinej pre njega bio daleko skromniji i tačno se pojavljivo na tim mestima gde treba. Zašto? Pazi, on sad našu predstavnicu na Euroviziji, na jednoj, Eurovizija je jedna antihrišćanska, pazi, manifestacija. Direktno antihrišćanska, satanistička, koja pravi promociju homoseksualnosti.
To je nešto što nema nikakve veze, ti mi možemo da se zezamo, da navijamo i tako i da se palimo, ali generalno to je apsolutno antihrišćanska manifestacija koja čak ima i sigurno jednu od ciljeva da to hrišćanstvo uništava kao i mnoge druge stvari. I on ide sad tu konstraktu da je on njoj nešto, ona njemu lavor i tako dalje. Tako da žao mi je što okrenuo smo na patrijarha, jer nije on uopšte čovjek koji je nemena, mislim, u principu on nama niti život možda napravi bolji niti gori, i naša crkva je tradicionalno od, tako ih je naučio kralj Aleksandar, pa tako ih je onda posle toga naučio Tito, pa onda ovi iza njega, crkva je ta bila, razumeš, uvek. Pazi, od prvog patrijarha, ja mislim da je Dimitrije bio koga je proglasio tamo Aleksandar za patrijarha srpskog, od njega prvog pa ovog do današnjeg, svi oni su u službi vlasti, i to je tradicija koja postoji. To je tradicija koja postoji sa nekim blagim izletima ponekad. I zato ovome ne treba ni zameriti to njegovo poltronstvo prema Vučiću, jer on njima plaća i država im plaća svim tim sveštenicima i plate i svim sve troškove, i oni ne plaćaju porez, znači oni su što bi se reklo na jaslima državnim, na koritu državnom, i normalno je da ovaj podržava državu i normalno je da ide uz predsjednika, i ne treba mu tu nešto to zameriti kao što mu neki zameraju. Ali ja mu zameram ovo njegovo, taj modernizam. Modernizam koji je on otišao u krajnost s tim. Čovjek koji, ne znam, možda je tebi simpatično, a meni nije, da ga njega zovu rock and roll vladika, ili bio veliki zaljubljenik tamo u Katarinu Veliku, u Azru i tako dalje. On hvali film, on hvali na televiziji film da treba da se pogleda, da je dobar, ili on pogleda Toma. Toma je meni ovako simpatičan lik, volim jako njegove pesme, ali Toma je onaj koji je dotakao dno života, koji je bio i alkoholičar, i nikako on ne treba da bude uzor nekog hrišćanskog ponašanja. Tako da, pazi, hvali Tomu. I zašto uopšte patrijar da ide... Pritom je to loš film, objektivno, to je krš film, pritom. Pa dobro, ja ga nisam ni gledao, ali kažem ti, ajde sad, možeš i ovo da isečeš, ali meni je tu bilo zanimljivo, jednom ja sedim kući, a dolaze mi kući moj otac, koji je bio komunista onako u glavi, totalno u glavi po razmišljanjima, jedan komunista, i moj drugi rođak koji je opet totalno u glavi pravoslavni nacionalista. I njih dvojica, oni se druže, nema veze, razumeš, i oni dolaze sad kući kod mene, dolaze na ručak. I ja čujem njih dvojica još u hodniku kako oni nešto raspravljaju i svađaju se. I kad su došli kući, oni prepričavaju događaj, jer su njih dvojica došli trolebusom, su išli od tamo prve stanice trolebusa, i kad su ušli u trolebus, ušao je i patrijarh Pavle s njima u trolebus. I patrijarh bio u trolebusu, vozio se tri stanice i sišao dole. I sada, vrlo je zanimljivo, čak možda i smešno, pazi, da ispričam to sad kako njih dvojica to komentarišu. Znači, tu je jedan komunista, ajde tako da ga obeležimo, i ovaj drugi pravoslavni nacionalista. I sad ovaj drugi, a slični su godina tad, imali na primjer po 70. godina. I sad ovaj nacionalista, da kažemo tako, i vernik, kaže: jao, vidiš kako je lepo, kako je ušao patrijarh tamo, kako on skromno ulazi, kako ga poštuje narod i tako dalje. Dok moj tata komunista kaže: ma daj bre, kaže, šta on tu uzim, kao patrijarh tamo ulazi, vidim one žene mu ljube ruke, oj bre, kaže German, to je bio gospodin čovjek, to je bio patrijarh, imao je vilu na Dedinju i imao je, nije imao Rolls Royce-a nego Cadillac, imao je veliki Cadillac, ne znam, američki Cadillac koji ga je vozio.
I pazi, ja pamtim, ti znaš gde je ovaj stadion Otka Beograda, valjda još postoji tamo, i preko puta je Boslovija, ova srednja. Ja pamtim da ja sad tu bio u nekoj samoposluzi pored Bogoslovije. Nas troje četvoro sedimo i pijemo Coca-Cola jer smo igrali tu fudbal negde u blizini. I u tom momentu, pazi, zaustavlja se saobraćaj na onom kružnom toku kod stadiona, dolazi Cadillac ogromni koji vozi patrijarha Germana Đorića, parkira se ispred, a sada iz te Bogoslovije trče dva momka i u onim mantijama, ne znam šta su, đakoni neki, i razvlače crveni tepih da uđe patrijarh kod njih. Trče i razvlače crveni tepih do auta koji se parkirao. I oni razvuku taj crveni tepih, ona izađe sa onim štapom i ulaze u zgradu. Znači, ti si imao Germana koji je bio bliski saradnik i Udbe i Broza, koji je bio u Kumrovcu da poseti rodnu kuću Broza, bio mu u Kumrovcu, koji je tu čašćavao se s njim, ima slika kako hoćeš, patrijarh i Broz, i koji se vozio u Cadillacu, da ponovim, i koji je u isto vreme, pazi, bio je predsjednik Svetskog saveza crkava. To je jedna ekumenistička zločinačka organizacija koja je tu stavljena da ima taj plan, ne znam čiji, ujedinjavanja svih crkava i uništavanja pre svega hrišćanstva. I on je tamo bio, to ti je bio German Đorić, i kako reče jedan koji je bio jako protiv njega, dobro, ajde, sad neću ništa da još tu zacrnjavam, ali ti posle ne, toga... Samo ti zacrni i onda mi daje vremena da ti govorim. Ne, i posle toga, pazi, ti dolazi patrijarh Pavle, sušta suprotnost, duhovnik jedan potpuni, ali sad da ja lično, pošto sam ja duboko proučavao te crkvene stvari, ja čak smatram da je ovaj kao administrator, jel ti imaš taj svaki vladika ili patrijarh, on ima praktično dve dužnosti kod nje koje mora da uradi. Jedna mu je ta duhovna, on mora, na primjer, patrijarh, ja mislim da on mora čak dva ili tri puta dnevno da ima ta služenja, službe neke, mora da obiđe te sve eparhije, da služi gde treba, to mu je taj duhovni deo. I drugi deo koji ima, koji je čak i kako bi rekao od ovog odvojen, to je administrativni, jer je on šef kompanije, jel tako, kao u Australiji, tamo je crkva registrovana kao kompanija i vladika je u isto vreme i direktor kompanije. I znači on sad ima taj administrativni deo da ove vladike koji ima da ih kontroliše, da drži, da uzima lovu, da raspoređuje, da organizuje sve ostalo. Znači ima taj duhovni i administrativni deo. I ako mene pitaš, taj German Đorić je bio mnogo bolji administrator nego što je bio patrijarh Pavle, koji se apsolutno nije snašao kao organizator organizator Srpske pravoslavne crkve. Apsolutno je tu podbacio. Dok je German, kad malo sada i sad kad gledaš sa istorijske distance, kad gledaš da je on imao onog najvećeg svetskog hoštaplera, razumeš, 20. veka, Josipa Broza, kao neko koji je iznad njega, on je čak u onim uslovima u kojem je živeo, on je to najbolje uradio da sačuva tu crkvu, jel da je nešto radio drugačije ili bi ga otrovali, i što se dešavalo već dvojici pre njega, jel tako, ili bi nam ovu crkvu razbili, uništili i raspodelili na Hrvatsku i Crnogorsku, pa na Makedonsku jesu. I on je to, kad pogledaš, dobro odradio taj svoj posao. Dok s druge strane, nama je patrijarh Pavle napravio to da sam ja imao čak intervju, ne mogu setim, za neku televiziju, da sam kad je izabran Porfirije, pa sam onda ja u tom nekom intervju rekao da ajde, očekujemo svi da
bude u redu i da nas vodi dalje i tako dalje, ali ovaj Tar Porfirije je naišao na situaciju, zateko je vrlo, vrlo lošu situaciju u crkvi, jer je patrijarh Pavle tom svom nesposobnošću da administrativno vodi crkvu napravio od Srpske pravoslavne crkve jednu konfederaciju eparhija, gde je svaki tu sad episkop kako bi rekao šef za sebe i možda radi šta god hoće, dok je kod Germana bilo sasvim drugačije. Evo juče je bila nes, na primjer, neka neprijatna za Grigorija, koji je tebi omiljeni vladika, lajde, da je i on pravio neke tamo incidentne na ovom saboru, da se svađa sa nekim sveštenikom, ali ovde praktično ti sada od Pavlova... Pobili su se on i Džomić. Pa tako kažu, ali pazi, ali ti praktično, ti kod Germana takva situacija nije mogla da se desi. Pa dobro, ja... Nije tako mogla da se desi. Mogu se li ja malo. Prvo, odlično si ti to lepo odbranio Germana, napao si ga prvo i odbranio, onda si istakao onu negativnu stranu kod Pavla. Tako da sam ja malo sada zbunjen, jer ti si, pošto si kao i sva emigracija, ali tako četnička, vi ste nekako mrzeli Germana i govorili ste za njega da je crveni patrijarh, što je potpuna besmislica, jer da nije bilo Germana, Srpske crkve danas ne bi bilo. Znači, to je jedna glupost, jer sam si rekao, u uslovima kada je crkva bila napadnuta najstrašnije, kada su se crkve pretvarale u, ne znam, konjušnice, u javne WC i tako dalje, ostala poniženja, jednostavno morao je da postoji neko i Bogu hvala, pa eto, Bog je poslao patrijarha Germana koji je uspeo prosto, a video je svoje prethodnike koji su bili otrovani, ubijeni, sklonjeni na raznorazne načine, video je šta ga čeka ako bude se javno bunio, ali je on jednostavno jednom mudrom politikom, podilazeći kako beše ono zmija u glavi ispod nje se vadi, on je prosto tom politikom uspio da sačuva crkvu, da čak započne gradnju hrama Svetog Save, tako da reći da je German bio loš patrijarh, to je malicioznost ili nepoznavanje ili čist bezobrazluk. Sa druge strane, reći da je Pavle bio najbolji patrijarh kako smo imali, jer to je apsolutna neistina. Mi smo već i pričali o tome i to što si pričao za nekog, pričali smo nas dvojica. Pavle je zaista bio veliki duhovnik i to ne može da mu se ospori, i jedan divan čovek i tako je neke stvari pokazivao, ali je zato što, kao što si sam rekao, kao vođa crkve, nažalost, posle njega je ostalo mnogo toga negativnog i zato sad imamo te sukobe, imamo biskupa Gregura, imamo raznorazne te likove koji se pojavljaju po nekim televizijama, lupetaju gluposti i tako dalje i tako dalje. Znači, nije sve crno-belo, no da se mi vratimo na Porfirija, vidi, ne imam neku pretrenu želju da ga branim, ali ja mislim da crkva i pada na tom misionarskom delu. Naša crkva generalno je loša, loši misionari. Sad, da li to Porfirije, nisam ubeđen da on to radi lične promocije, jer šta on može dalje, mislim, ne može, on dalje u službi ne može da napreduje. Da ga smene, postoji u teoriji, ali u praksi se to retko dešava. Znači, ne vidim zašto bi on radio neku suvremenu promociju, mislim da je to način da on uradi, jednostavno se malo približi narodu, jer ti, ne znam koliko pratiš statistiku, ali sve manje mladih veruje u Boga i sve manje mladih se nalazi u crkvi. To je veliki problem naše crkve, zato što generalno mi imamo jako loš taj misionarski deo. Znači, Srpska pravoslavna crkva pada na tom misionarskom delu, za razliku upravo te katoličke crkve koja sasvim pristojno misionari, zapravo oni su, što bi se reklo, šampioni u tome. E sad, mislim da on to pokušava, da li je to vešto, da li nije, tu sad možemo tome da komentarišemo, ali u svakom slučaju ja pozdravljam, ne vidim ništa loše u tome što je primio konstraktu, naprotiv, jer ta pesma koju su oni pevali je prosto socijalna pesma koja govori o nekim nedostacima modernog društva. Šta ako je primio konstraktu? Da je bilo sreće da je one nesretni Irinej primio one klince koji su se molili pre svake utakmice i govorili o čenaši, pobedili, postali prvaci smeta, da ih je primio i dao im svakom po orden, ta deca bi ono, jednostavno jasno primetio da su klinci tada masovno počeli pre utakmice kada igraju na livadi da se prekrste, pomole. Pazi, to je nešto što je trebalo ispratiti, ali Irinej to nije uradio, vladike to nisu uradile, to je upravo taj nedostatak sluha za misionarenje i za širenje
Božije reči i širenje hrišćanstva i učvršćivanje hrišćanstva jednostavno među vernicima. Znači, mislim da treba da se patrijarh bavi s time. Ne slažem se s tobom da je trebao da ode, da možda ova pojava kod šta je to već bilo, sahrana ili šta god sprovode tog nesretnog momka iz Splita. E sad, možda je to bio način, što bi ti rekao, neka operacija dimna zavesa, da se skrene pažnja sa onoga što su oni sad radili sa makedonskom crkvom, jer to, koliko vidim, nije dobro odjeknulo u narodu, a prosto vidim dočekano na nož, jer mi nekako ne, opet kao početak priče, mi ne možemo da tražimo neku sredinu, mi uvijek idemo u ekstreme, znači ili je nešto ekstremno dobro ili ekstremno loše, a ne vidimo da to možda nije, da to opet nije potez, mi nismo mogli da prosto, možda je to bolje, ne možda, nego sigurno da je bolje nego da se prepusti da Vaseljenski patrijarh njima da autokefalnost i mi smo tu završili priču. Ovako je možda to neka bolja priča za neka vremena koja dolaze, jer realno mi smo napadnuti sa svih strana, to nas dvojice često pričamo i skoro u svakoj emisiji to ističemo i mislim da je to negde light motiv svake naše emisije, da smo ipak napadnuti sa svih strana i da moramo mudro da odigravamo, isto kao i kao pojedinci, znači svako od nas, ono malo pre što smo pričali o nabavci hrane ili ne znam, bavljanju nekim baštama, ili barem zbližavanju sa rodbinom na selu, što je možda najmudriji potez, jel? Najkorisniji. Isto tako i patrijarh mora da razmišlja barem jednu generaciju napred. Tako da, mislim da je ovo što se tiče te priče nekako sad u vremenima koje slede i napadima koji se spremaju na nas, znači da će tražiti odvajanje još nekih teritorija ili veće autonomije za određene teritorije Srbije, mislim da je sad, da nam prosto ne treba taj sukob. Sad, sa druge strane, to što su malo Grci i malo Bugari se naljutili zbog toga, pa Bože moj, mislim, šta da im radimo, kako se zove, ti Grci se mnogo, mnogo se šire, mnogo, mnogo se dopetaju za jedan narod koji je nastao tek 915. godine, tako da nešto nisam siguran da treba oko toga da se preterano uzbuđujemo, a i videli smo da su oni sami duboko zagazili što u ekumenstvo, a što u jeres, već tamo su uveli kovenčavaju gejovi, čak smo imali krštavanje nekih životinja i tako dalje, tako da mislim da to ne bi trebalo da veći problem, a što se tiče Bugara, Bože moj, pa eto sad ratujemo s njima stoji neku godinu, jedan rat više manje, žao mi je što je to slovenski narod, ali šta da se radi, Ohridska arhijepiskopija ipak bila prva srpska arhijepiskopija pre Svetog Save, znači prosto rečeno to nije ničije nego naše i to ne može drugačije da bude nego naše, tako da tako nam je kako nam je. Možda je to, eto kažem, možda je taj odlazak na tu sahranu ili na taj ispeć je bio način da se malo manje priča o tome što je postignuto sa Makedonskom crkvom. Ja bi to tako gledao i ne bi ja olako osuđivao patrijarha, ne zato što sam ja neki ljubitelj njegovog lika i dela, ali mislim, trudi se, znaš, sad, da li će to sve ispričati? Znaš šta, ajde, danas smo se ispričali naveliko, ali ne znam koliko je to zanimljivo za naše slušalce, sad nam je kasno i ne možemo da pričamo o tome, ali taj, mnogi ovi, ajde da kažem, teolozi srpski smatraju da je najtragičnija moment u istoriji Srpske crkve takozvani makedonski raskol, tako 62. čini mi se, znači da nam je deo crkve se odvojio praktično od nas. I sada o tom makedonskom raskolu je zanimljivo pričati i kako je nastao i šta mu je prethodilo i šta mu je bilo posle toga. Da bi ti mogao da stvoriš, to gledamo i sada, da bi stvorio naciju, ti moraš im dati jezik i crkvu, prosto matematika, znači uđe. Ne, prosto je, pa njima je evidentno broz to sredio, ali opet... Na osnovu Crne Gore, spajanje crnogorske mitropolije i ne znam, crnogorski jezik. Ali pazi, na primer, kada, što bi sad opet, ako, znaš, u vreme Staljin je postavio jednog svog patrijarha Sergeja, ja mislim 927. 8. I od tada postoji izraz, naročito je raširen kod Ruske zahranične crkve, eto gde je pre neki dan se upokojio
mitropolit zahranične ruske crkve Ilarion, koji je bio velika ličnost, ali posle toga su Rusi izmislili izraz sergejizam, znači jeres sergejizma, a to je sergejizmom se naziva onaj vladika ili u stvari patrijarh koji je u potpunosti pod vlašću diktatora koji mu govori šta treba da radi, jer je takav bio Sergej, koji je bio znači potpuno potčinjen šta god je radio, šta mu god mu je rekao Stalin, to je on uradio. I sada se dešavalo ponekad za nekog našeg patrijarha, a najviše za prethodnog Irineja i ovog sadašnjeg Porfirija koga ti braniš, da se proglase da su sergejisti. To znači da su u potpunoj poslušnosti sa ovim koji je na vlasti. Ali imaj ti na umu da je zanimljiva stvar kod srpskih patrijarka. Ja, kako sad izgleda Porfirije, on je potpuni sergejista bez ikakve dileme. Međutim, imaj ti na umu da su se naši patrijarci u istoriji, što mene nekako nadam se da će Porfirije koji je obrazovan i inteligentan čovjek i što ti kažeš nema šta da izgubi, ti imaj na umu da je par patrijarha, na primjer, ti imaš patrijarha koji je izabrao kralj Aleksandar, a koji se kasnije okrenuo protiv njega, jer je kralj Aleksandar birao patrijarhe u to vrijeme od tri ponuđena. Pričaš o regentu Aleksandru, ne o kralju. O regentu. I onda imaš kasnije njegov naslednik tamo Pavle, koji je opet izabrao patrijarha, a se okrenuo onim krvavim litijama protiv njega. Pa čak i crveni patrijarh German, koji je isto tako tapko ovog groza i hvalio ga najveći sin i tako dalje, on je dva puta udario njemu kontru i to kad je grozu to bilo jako bitno, da nije teo da podrži kandidaturu Broza za Nobelovu nagradu, i druga stvar da nije hteo da pristane na makedonski raskol i German nije želeo da da tu što sad im dolazi, jel tako, neku autonomiju, to German nije uradio. Tako da po meni se čini da ti naši patrijarsi, iako na prvi pogled nekad izgledaju sergejisti, iako izgledaju neki koji na poziv telefona dolaze odmah kod predsjednika i primaju ga tamo i klanjaju im se, da to ne znači da oni u jednom momentu kada dođe do bitnih momenata crkvenih ili nacionalnih, da kažem, da neće da stanu na pravu stranu. Ja opet mislim, ako mogu ja sad tako nešto da zamišljam, ja mislim da Porfirije shvata kakva je ovdje situacija, pa ide uz ovo koji daje pare i koji tu komanduje, ali mislim kad bi došlo do nekog ozbiljnijeg konflikta, da bi Porfirije stao na pravu stranu zaštite interesa nacionalnih, srpskih i hrišćanskih. I ja bi bio jako, jako zaprepašćen da Porfirije nešto kaže protiv, na primjer, Ruske pravoslavne crkve ili ovog Kirila povodom ove situacije koja se sad tamo dešava, i mislim da će mu Bog dati mudrosti da to nekako iskulira, što bi rekli ovi naši klinci, i da se ne meša u te stvari, iako ga pritiska vlast da on da podršku predsjedniku za takve sankcije. I mislim da će izdržati. Tako da na kraju bit će zanimljivo u narednim godinama da pratimo taj odnos Porfirija i predsjednika Vučića, jer je Porfirije, ko što vidiš, i obrazovan čovjek i inteligentan, i nemoguće je da on ne vidi da je ludak. To je nemoguće da to ne vidi, on to vidi. E sad je samo pitanje kako se on opredeljuje na onom mjestu na kome on jeste, da tu situaciju nekako, kako bi ti rekao, sređuje. Ja mislim da i nije loš. Ja jedino kažem ti opet, jedino što mi smeta kod njega, to mislim da, a ti se ne slažeš s tim, da je previše agresivan,
u svojoj ličnoj promociji, a ništa drugo. Mislim, ovo sve ostalo on radi šta treba i odlazi da treba i na mestinima je na koje treba da bude. Sad svako greši, možda i on neku sitniju grešku napravi u prioritetima, nekim ne treba mu niti ga juriti, ne daj Bože, niti mu zamerati.